Ćao svima, ja sam Mihajlo, trener u Atletiksu na Voždovcu. Danas ćemo vam predstaviti tri mašine za grudi koje menjaju ravni kosi i kontra kosi bench. Nikola će nam sada demonstrirati prvu mašinu koja pogađa ravni deo grudi, chest press. To izdah ide ka napred, 10 ponavljanja ćemo raditi. Bitno je kod ove vežbe da ruke budu u liniji sa grudima u tom nivou, da kada radimo pokret ne vraćamo skroz do kraja, da se ne udari o konstrukciju i da amplituda bude što veća. Druga vežba će nam biti kontra kosi chest press. Da bismo pogodili donji deo grudi, uhvatit ćeš ručke, slobodno možeš tako uže, i kreni da radiš. Izdah ide ka napred. To u ovoj vežbi pogađamo donji deo grudi i ovo je zamena za kontra kosi bench. I razlika u odnosu na kontra kosi bench je što nam ovde krv ne ide u glavu i mnogo je lakše za rad, mnogo je lakše postaviti opterećenje i podesiti mašinu. Treća vežba će nam biti kosi chest press. Jako je bitno pre početka da podesimo visinu sedišta u odnosu na vežbača. Za Nikolu je to otprilike broj 6. Ajde Nikola, sedi. Ovde pogađamo gornji deo grudi. Fokus nam je na ovaj ovde deo i ovo je zamena za kosi bench press. Izdah ide ka napred i isto jako bitno da kada vraćamo, ne vraćamo skroz do kraja da ne udarimo o konstrukciju. Ove tri vežbe su odlična zamena za ravni kosi i kontra kosi bench i pozivamo vas u Athletic Gym da ih isprobate.